Odbora za ustavno pitanje i zakonodavstvo. U sednici prisustuje 9 članova odbora, tako da imamo kvorum za rad i odlučivanje. Pored članova odbora, sednici prisustuju i Nenad Ivetić, Vladimir Vinš, Nenad Nerić, Sanja Gavranović, Jasmina Stanojević, Aleksandar Damjanović, Đorđe Milić, Lazar Radaković, Zoran Ilić, Tatjana Rašeta, Bojana Jakšić-Kovačević, Irena Injac, Ognjan Popović i Srđan Popović. Nadam se da sam sve goste pobrojao, nemojte mi zameriti ako sam slučajno nekog ispustio. Uvažene kolege, dobili ste predlog dnevnog reda. Ja vas molim da sa glasanjem izjasnimo ko je za predloženi dnevni red. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je dnevni red usvojen kao u predlogu. Pre prelaska na odlučivanje o tačkama dnevnog reda, predlažem da glasamo o usvajanju zapisnika sa 104. sednice odbora. Dobili ste tekst zapisnika. Da li ima primedbi? Ako nema, molim vas da se glasanjem izjasnimo ko je za to da usvojimo. Zapisnik sa 104. sednice, ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je dnevni red usvojen kao u predlogu. Prelazimo na rad po tačkama dnevnog reda. Prvo je razmatranje amandmana na predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima koje je podnela vlada. Na ovaj predlog podneto ukupno 27 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani koji su podneti u skladu sa ustavnim pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o konverziji stambenih kredita indeksiranih u švajcarskim francima koji je podnela vlada u skladu sa ustavnim pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor jednoglasno utvrdio svi amandmani u skladu sa ustavnim i pravnim sistemom Republike Srbije. Prelazimo na rad po drugoj tački dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o dopuni zakona o budžetskom sistemu koji je podnela vlada. Na ovaj predlog je podneto ukupno 6 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju ove tačke dnevnog reda. Pošto se niko ne javlja za reč, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o dopuni zakona o budžetskom sistemu koji je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je ocenjeno da su svi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Treća tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o zapošljavanju stranaca koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto ukupno 8 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi amandmani koji su podneti u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o zapošljavanju stranaca koje je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su i ovi amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Četvrta tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o strancima koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 16 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o strancima koje je podnela vlada u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da odbor ocenio da su svi amandmani koji su bili predmet razmatranja u skladu sa ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Peta tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenu zakona o upravljanju aerodroma koji je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 6 amandmana.
Predlažem da odbor oceni da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandman na naslov predloga zakona koji je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta. Takođe, predlažem da odbor oceni da su svi ostali podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javi za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Najpre bih molio odbor da se izjasni o amandmanu koji sam predložio da se o njemu izdvojeno glasa, jer mislim da nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom. Molim odbor da se izjasni. Ko je za to da odbor oceni da je u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandman na naslov predloga zakona koji je podnela narodni poslanik Vjerica Radeta? Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, osam je glasalo protiv, uzdržanih nema, nije glasao jedan član odbora. Konstatujem da je odbor ocenio da ovaj predlog, da ovaj amandman nije u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Sada molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona o izmeni zakona o upravljanju aerodromima koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Šesta tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji koji je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto ukupno 29 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju o ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala, zatvaram diskusiju. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o planiranju i izgradnji koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Hoćete li se? Ispod iz sistema. Zaključujem glasanje. Za je glasalo 8, protiv niko, uzdržanih nema, nije glasao jedan član odbora. Konstatujem da je odbor ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Prelazimo na rad po sedmoj tački dnevnog reda, razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o žičarama za transport lica koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto ukupno 23 amandmana. Predlažem da odbor oceni da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandmani na član 3 koji je podneo narodni poslanik Milorad Mirčić, na član 7 koji je podneo narodni poslanik Sreto Perić, na član 8 koji je podneo narodni poslanik Tomislav Ljubenović, na član 13 koji je podneo narodni poslanik Miljan Damjanović, na član 13 koji je podneo narodni poslanik Aleksandar Šešelj i predlažem da odbor oceni da su svi ostali podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Zaključujem diskusiju. Ja bih najprej molio da se izjasnimo po ovim amandmanima za koje sam predložio da odbor utvrdi da nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da odbor oceni da su u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije amandmani član 3 koji je pod narodni poslanik Milorad Mirčić, na član 7 koji je pod narodni poslanik Sreto Perić, na član 8 koji je pod narodni poslanik Tomislav Ljubenović, na član 13 koji je pod narodni poslanik Miljan Damjanović, na član 13 koji je pod narodni poslanik Aleksandar Šešelj. Zaključujem glasanje. Za nije glasao niko, protiv 9, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da ove amandmane nisu u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Sada molim odbor da se glasanjem izjasni ko je za to da ocenimo da su svi ostali amandmani podneti na predlog zakona izmenama i dopunama zakona o žičarama za transport lica koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je odbor ocenio da su svi preostali amandmani koji su podneti na ovaj zakon u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Osma tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju koji je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto ukupno 15 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju.
Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o prevozu putnika u drumskom saobraćaju koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Deveta tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmeni i dopuni zakona o postupku upisa katastra nepokretnosti vodova koji je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podnete ukupno 6 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmeni i dopuni zakona o postupku upisa katastra nepokretnosti i vodova koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da je ocenio da su ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Deseta tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o postupku registracije Agencije za privredne registre koje je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 3 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju po ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javio za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi podneti amandmani podneti na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o postupku registracije Agencije za privredne registre koje je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da odbor ocenio da su svi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. 11. tačka dnevnog reda je razmatranje amandmana na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o založnom pravu na pokretnim stvarima upisanim u registar koji je podnela vlada. Na ovaj predlog zakona podneto je ukupno 18 amandmana. Predlažem da odbor oceni da su svi podneti amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Otvaram diskusiju o ovoj tački dnevnog reda. Da li se neko javlja za reč? Ne, hvala. Zatvaram diskusiju. Ko je za to da ocenimo da su svi amandmani podneti na predlog zakona o izmenu i dopunu zakona o založnom pravu na pokretnim stvarima upisanim u registar koji je podnela vlada u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije? Ko je za? Zaključujem glasanje. Za je glasalo 9, protiv niko, uzdržanih nema. Konstatujem da odbor ocenio da su i ovi amandmani u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Ovim je iscrpljen dnevni red, zaključujem ovu sednicu, hvala na efikasnom radu i članovim odbora najavljujem sednicu najverovatnije za 10.30, pošto ima najava da će možda biti odborskih amandmana. Hvala.